Visoki zvaničnik State Departmenta Matthew Palmer sastaće se u Beogradu sa predsednikom Srbije i predsednicom vlade Srbije. Istovremeno, u Njujork je otputao ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i on će učestvovati na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će se razmatrati izveštaj o Kosovu i Metohiji. A u zgradi vlade, gde će se u 11 sati Matthew Palmer sastati sa premijerkom Srbije, je i naš Filip Vidojević, koji o tim temama razgovara sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Markom Đurićem. Živana, Matthew Palmer prethodni put u Srbiji je bio oktobra prošle godine. Da li se i šta promenilo od tada i šta možemo očekivati od njegove posete, reći će nam gost naših vesti, gospodin Marko Đurić. Gospodine Đuriću, Matthew Palmer danas u Beogradu, Aleksandar Vučić pre nekoliko dana na telefonskoj liniji sa Angelom Merkel i tada je poručio da je važno da Nemačka utiče na Prištinu da ukine te sporne takse. Hoće li ista poruka biti preneta i američkom gostu? Dobro jutro i veliki pozdrav svim našim gledalcima. Pa ja ću podsjetiti da je srpsko državno rukovodstvo i predsednik Vučić mesecima pre nego što su Albanci eskalirali svoje ponašanje upozoravao na moguće štetne posledice i poteza Prištine, dakle i uvođenja taksi, ali i odsustva reakcije međunarodne zajednice. I današnji razgovor siguran sam da će biti veoma ozbiljan. Mi smo mala zemlja i nemamo luksus da razgovaramo samo sa onima sa kojima se u političkom smislu slažemo, već moramo da razgovaramo, a poznato je da sa Sjedinjenim državama po pitanju Kosova i Metohije imamo različite stavove, ali moramo da razgovaramo čak i sa onima sa kojima imamo drugačije stavove, pogotovo kada kao sada imamo pregršt čelično snažnih argumenata i siguran sam da će predsednik Vučić iskoristiti ovaj razgovor da upozna američku stranu sa svim kršenjima međunarodnog prava od strane Prištine, sa teškim položajem Srba, sa onim što se desilo brutalnim napadom na radnike Ujedinjenih nacija i sve drugo. Dakle, važno je da se čuju i sa te strane argumenti srpske strane. A koliko je važno što je danas u Njujorku sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, šta očekujete i da li nešto očekujete od nje? Pa od same sednice ne očekujem neki strateški zaključak, ali ona veoma važna prilika da Srbija opet pred očima cele svetske javnosti, dakle svih članica Ujedinjenih nacija, iznese svoje argumente i prikaže kakvom teroru su izloženi Srbi na Kosovu i Metohiji, prikaže brutalnost i nelegalnost akcija Prištine, na kraju krajeva napad na radnike Ujedinjenih nacija, gde ćete bolje mesto da se o tome govori. I koliko je to važno, svedoči vam i činjenica da smo u prethodnom periodu kao država, zahvaljujući toj vrsti diplomatske aktivnosti, uspeli da obezbedimo povlačenje 13 priznanja jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i Metohije, da smo u periodu mandata predsednika Vučića i ove vlade uspeli da sprečimo članstvo Kosova i Metohije u 9 međunarodnih organizacija i upravo zato nam je Savet bezbednosti važna platforma da se čuju naši argumenti i upravo zato su neki nervozni i ne žele da se u Savetu bezbednosti raspravlja o Kosovu i Metohiji. Više bi voleli da se ta stvar gura pod tepih nego da se upali reflektori pred oči svetske javnosti iznese istina o srpskom Kosovu i Metohiji. Da se vratim samo na jednu temu, vezana je za KFOR i njegovo prisustvo na Kosovu i Metohiji. Dakle, portparol KFOR Vincenzo Grasso ponovo je na neki način demantovao sam sebe u razmaku samo nekoliko dana. Sada, navodno, tvrdi da u nedavnoj akciji kosovske policije na severu Kosova KFOR nije bio obavešten, iako je nešto drugo bio rekao pre nekoliko dana. Gde je zapravo istina? Mislim da ti njihovi verbalni zaokreti više od ičega govore o tome da vrlo često njihovo delovanje jeste u službi jedne politike koja nije statusno neutralna i ne bez razloga često kad razgovaram sa Srbima na Kosovu i Metohiji čujem da nemaju do kraja poverenje u njihovo delovanje, ali baš zato je važno što naš narod na Kosovu i Metohiji mogao više puta jasno i nedvosmisleno da čuje poruku od svoje države Srbije, od najviših državnih predstavnika, da nikome neće biti dozvoljeno da Srbe na Kosovu i Metohiji brutalno isteruje, zlostavlja i ubija na način na koji je to možda činjeno u nekim periodima kada nije bilo adekvatne reakcije Srbije. Dakle, sada tako nešto, nedvosmislena poruka iz Beograda, nikome neće biti dopušteno. Mnogo se priča ili pričalo o sastanku u Parizu sa glavnom temom situacija i potencijalno rešenje problema na Kosovu i Metohiji. Da li je posle svih ovih dešavanja u prethodnom periodu izvesno ili je stavljen znak pitanja iznad tog sastanka? Mnogo je previranja u međunarodnim odnosima generalno i zaista se suočavamo sa u evropskim razmerama situacijom bez presedana u takvim uslovima.
bavljenje pitanjem Kosova i Metohije dodatno otežano. Međutim, naš interes je da se borimo za stabilnost u našem regionu, da se borimo za prava naših ljudi na Kosovu i Metohiji, da se borimo za istinu onome što se dešava i zbog toga je predsednik Vučić i Srpsko državno rukovodstvo, dakle i gospođa Brnabić i svi ostali koji su uključeni bili u taj proces, su koristili svaki sastanak da iznesu činjenice. Jer kao što stara latinska poslovica kaže, dajte mi činjenice, daću vam za pravo. Dakle, ako ćutimo, ako ne govorimo da je pravo na našoj strani, ako ne govorimo da je kršenje međunarodnog prava to što se krši CEFTA sporazum, to što se krši sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, to što se napadaju Srbi, to što se brutalno krši rezolucija 1244, onda nemamo pravo ni da se nadamo da će nas neko čuti. Dakle, važno je da govorimo, pa makar nam to nekada izgledalo kao dugi marš i duga borba. Hvala puno što ste govorili za naše jutarnje vesti. Živana, toliko od mog sagovornika i mene za ovo uključenje. Hvala Filipe tebi i gospodinu Đuriću što je govorio za vesti prve.